studen. Samo što je lenj. Razgovarao sam s tvojim roditeljima i mislim da te treba malo pogurati. Devojke, ovo je Milan, ja sam Jovan. Drago mi. Ćao. Devojke, mislim da je krajnje vreme da krenemo, jel da? Pa javi se, devojci, na telefon, šta je kulirat? A gde, bre, kakva devojka? Dobar vam dan i dobrodošli u Beograd. Danas razgovaramo sa Slavenom Došlom, mladim popularnim glumcem, možemo slobodno reći apsolutnim miljenikom ženskog dijela publike. Ja sam saznala gdje Slaven doručkuje, tako da sada pratite me, ulazimo. Mislim da nije ni svjestan da ćemo pričati sa njim. Da, upravo sam, Slaven je ovdje. O, dobar dan, osobito poštovanje. O, dobar dan. Pa nemojte baš punih usta, Slavene. Jo! Kako sam saznala gdje doručkuješ? I želim to da jedem što ti jedeš. Ajde, samo ti sažvači, ja ću da pojedem malo. Samo sekund. Sad te pozdravim. Ja sad se pozdravim. Pa ćao, mili. Kako si mi? Ha, evo, fino. Jesi mi dobro? Kako si ti? Hvala, dobro. Ja sam malo gladna, evo, došla sam u Beograd. Samo izvolite. Odlučila sam da saznam gdje je u stvari Slaven doručkuje. Evo me, tu sam, tu doručkuje. Ženski miljenik publike. Čekaj, dođi. Je li to tvoje? Dođi, nije. Divno. Dodirnula sam te. E, pa ti si stvaran. Tu sam. Ti, znači, imaš takav neviđen status u Srbiji. Šta se dešava? Znači, kako čitala sam ovako o tebi kao... Toliki potencijal i talenat, ta mladunče koja ima tendenciju da postane zvjerka. I ja ono kao, da, to je Slaven. Pa, da. Ozbiljno, šta misliš o tome, ajde. Pa ne znam, ja mislim da sam i dalje ozbiljno mladunče. Dobro. I ne znam, nekako, hvala Bogu, imao sam tako neke srećne okolnosti da sam mogao da se bavim nekim lepim stvarima, da su one donele neke lepe rezultate. Točno. Pa su onda da, u odnosu na to kao i krenule te neke priče. Ja se nadam da ću jednog dana da postaviti ta zvjerka. Zvjerka, da. Od malih nogu, kako si ovako bio poprilično angažovan u raznim sekcijama. Išao si na dramsku i na glumačku. Ja, štreber, misliš. Da, i onda si odlučio kao da budeš glumac. Da. Pa ne, pa da, krenuo sam baš kad sam bio klinac. Pošto da. U Somboru je tamo bilo, taj neki dramski studio se otvorio. To je bila idealna prilika da mene moji istaraju iz kuće, da me istaraju u pozorište, da mi daju prostor da ću ja da urlam, a da njih ne ometam. Da. Savršena taktika roditelja, bravo. Savršeno. Tako da, da, nešto, krenuo sam kad sam bio klinac, a krenuo sam, ja sam zapravo pevao kad sam bio klinac. Da, čula sam da si uveseljavao frizerske salone. Da, ja sam pevao, sam imao malo smisleniju taktiku. Ja dobro. Sam zapravo išao okolo i radio sam za čokolade i žvake. Sjajno. To je ono što je meni bilo, što je bio moj motiv. Da. Tako da ja idem te dve ulice oko moje kuće i tu sad usput sve to što gde moja mama ide, frizerski salon, prodavnica, ne znam ja šta, ja svuda tu održim po mali mini koncert. Uzmem šta mi treba i nastavim dalje. Tako da to mi je odmaleno. Bio si prepoznat u kraju, jel' tako? Šta ću. Bravo. Ti si već zaista onako imao dosta značajnijih trenutaka nekih, ono, znaš, od Glavo luda do Paname, koji je film bio na Kanskom festivalu, do recimo trenutka kada si isto tako radio diplomski film. Pa mislim, šta je u suštini tebi trenutno najznačajniji kad napraviš sad malo refleksiju na to? Pa to je nekako sve deo istog nekog puta. Da. Ali verovatno bi bilo da je pored mene bio taj koji je nekako, koji nas je izbacio sve najviše. Da. Ti si ona što mi treba. Ti ih ne gledaš na časove, pa ne znaš kakvi su. Gubimo ih. Budi pored mene večeras. Budi pored mene radio. Ko? Vraća se za minutu. Ko
Daj, Tadija, moj nisi lud, jebote, pohapsit će nas. Boli me, bre, kurac. Šta ne svetli, brate? A ruter, brate. To je naš diplomski film. I kada je izašao, uopšte, mislim, mi su svi bili nepoznati u tom trenutku, ali on napravio stvarno dobar rezultat, nekih 100.000 gledalaca, što da. Nije malo za naše uslove. I nekako je dobro primio, stvarno je postao generacijski film. I onda su ti neki klinci novi prepoznali neka nova lica isto i na ekranu. I onda je počela ta neka međusobna saradnja te publike, neke buduće, i nas kao neki možda novih lica koji će se pojaviti. Kako je bilo sa Lazarom, molim te? Ljubit muškarca, ti si ljubio muškarca. Da, pa mi smo imali ozbiljne pripreme za to. Da, vjerujem, ozbiljne pripreme za to. Ozaren si mi. Da, dugo smo radili. Radili smo sigurno jednu godinu dana prije nego smo počeli da snimamo film. Smo pričali o tome šta bi to moglo da bude, na koji način. Na koji način da izvedeš. Čitali smo ispovesti raznih ljudi, imali smo radionice. Tako da smo mi u samo snimanje već ušli poprilično pripremljeni. Dobro. Tako da nije bilo šokova na snimanju, najbitnije. Mislim da je Steva hteo da se osigura da nema ono dva dana pauze posle dana. Nego da može da se... Da možemo odmah kontinuirati. Da može odmah sve da se nastavi. Tako da je to dobro uradio. Tako da nije bilo neki pretarani stres. Da, cmok. Da, to je zapravo bio najmanji problem kod te uloge, pošto tu stvarno ima gomila nekih teških stvari koje su van tog nekog... Van toga što je na kraju bilo najveća senzacija. To je cijela ta njegova teška priča, sve tog načina koji je on odrastao, zašto je on takav, kakav je. Sve to nekako bilo puno teže i... Od običnog cmoka jednog. Da. Da. Ali evo kad smo već kod nekog cmoka, to vuče ono seks, golotinja, dalje, sve što glumac želi, treba da uradi ne samo psihički oguljavanje, nego možda i fizički. Mislim, da li bi ti to? Ja stvarno nisam imao problem, mislim u Panami, koji je kao prvi film, imamo tamo 6 scena seksa, ja mislim, ili tako nešto. Pa jest. Koje su onako po priču eksplicite, lepo su one snimljene, ali kao nismo bežali od te neke golotinje. Onda posle toga u Vlažnosti isto, Nikole Ljuce, film se otvara scenom seksa između Tamare Krcanović i mene. Tako da sam ja na početku... Ti si ovdje učio da... Ja sam na početku ušao u vatru. Možda ti kažem, vam što ljudi dostavljaju za neki kraj, ono, kad se malo iskusni. A ti si... Ne, odmah mi da vidimo to šta kako. S čim raspolažemo. Da, s čim raspolažemo. Pa ćemo onda posle već da vidimo kako da to redukujemo, kad treba, kad ne treba. Previše mi je lepo sa tobom. Čekaj, smo se dogovorili da smo kres varijanti? Dobro. Koja veli? Du. Ubozio mi je kući. Što su tebe snimali? A šta hoćeš ti od mene? Ja samo hoću da budemo iskreni. Ti si skroz okej s tim, zato što nekako to shvataš. Da, pa ne, meni je to, mislim, to je deo mog posla. Bog mi ovo sve dao i mogu to samo iskoristiti, jel' tako? To je deo mog posla i nekako, stvarno gluma trebalo da bude neki život koji se tu sad odigrava pred vama. Iako je to sve snimljeno i pripremljeno, to bi trebalo da bude neki život, a život ne beži od golotinja. Tako je, tijelo nije tabu, molim te. A, jest. E, čula sam super priča Švica. Sad ćeš izdričati jedan vic. Isto kao što si recimo na prijemnom imao recitaciju, monodramu, dijalog, vic, šta još? Sve sam spremio. Jel tako? Da, sve sam spremio. Spremio sam i vic kog se ne sećam. Ma da, nije pluša bila. Ma nije bila, ne znam šta je bilo. To je bilo pod moranjem. Tako da kao sam spremio vic, inače stvarno nisam neki ljubitelj. Volim one najgluplje, ono ide Perica ulicom i padne mu na glavu tetka iz Kanade ili kako već. To mi je smešno. Ovi kao neki kompleksni vicevi nisam sposoban da ih pričam i uglavnom mi nisu smešni. Ma da, evo me zezat. Glumaca nije sposoban da ispriča neki vic. Pa da, ja pre ove anegdote neke... Neke životne. Da, život. Evo kad smo recimo kod životne anegdota, poštovani i moji impulsovci, Slaven i ja smo proveli recimo nezaboravnih 10 dana na Baliju, na egzotičnom otoku Baliju. Reci mi, Slavene, kako je to bilo vaše putovanje? Pa naše putovanje je bilo dinamično. Dobro, to, ako absolutno. Ništa drugo, jako dinamično. Jeste? Ma ne, meni je to stvarno jedno od najlepših putovanja u životu. I meni isto. Mislim, u svu tu, u cijel taj tempo koji smo prošli, sve to što smo videli, trebalo mi je posle toga malo i vremena da obradim sve te informacije,
ali mi je taj Bali nekako ostao kao neko izmišljeno ostalo. Od tog bogova, jel tako? Da. Mi samo što smo radili s Mišom od hramova do hramova. Evo, naši gledalci sjećaju te reportaže. Doslovno smo bili blagosiljani od sveštenika, pili smo vodu, rižu bacali. Svećeni su nas upravo blagoslovili tako što smo se umili tri puta sa svetom vodom. Zatim smo dobili laticu, jel tako, za uho. Da. I rižu su nam opet naravno utrljali u čelo. To znači da smo sada šta, u jedinstvu sa jedno, harmonijom. Sad smo purified. Sa prirodom. Sad smo jedno sa prirodom. Mi smo se za prave umili. Ja sam se umila, da je. Pote se nikad nisam umila. Mi smo doslovno posvatili ovaj zadatak. Rižu bacali i pili vodu, osveštani bili više puta u jednom hramu, u drugom hramu, od sveštenika i bez sveštenika. Ali ne, ali su meni ti ljudi, ta priroda i to nekako mi je stvarno delovalo kao da više to ne postoji. Da. A na Baliju stvarno postoji ta neka radost. Neka, radost i mir. Neki mir, neka radost, neka dobrota, nešto, neko deljenje, nešto. Meni to baš bilo. Da. Kako u stvari kad smo već kod nekog mira, na koji način ti, pošto svi znamo koliko je gluma zahtjevan posao, zaista se iscrpiš fizički, psihički, jer ulaziš zaista u ulogu savršeno tog karaktera, na koji način Slaven puni sebe, svoje baterije, pronalazi mir? Da, pa zavisi. Ono, kad nešto baš mnogo radim, onda mi je najlepše da ništa ne radim. Odnosno, dođem i da potpuno isprazni mozak, tako da ni ne razgovaram o tome šta radim, na koji način i kako, da, nego se bavim nekim drugim stvarima i sa prijateljima to uglavnom. A trening? Sada neke... Da! A od nedavno, da, od nedavno mi je zapravo trening sigurno najbolji izduvni ventil. Najbolji ispušni ventil, da. Da. Pa sjećam se. I to je onako jedino nešto što znam, sigurno odem tamo, uradim nešto i znam da sam to uradio za sebe, srećni sam, teško mi je pre nego što odem, ali kada završim, srećni sam. Čekaj. Čekaj na radost ove ženskog dijela publike, samo da kažem da je to zaista kamen. To malo... I vrlo mi je zanimljivo, znaš, kažeš onda, znači, treniraš, to automatski se veže za onu golotinju, za skidanje, za seks prodaje. Šta kažeš o tome? Pa, marketinški trik glumaca većine danas... Misliš, ja sad ovo ulažem u dalja skidanja? Ne, moguće, ti si rekao to, recimo. Ne, pa da, radim nešto za sebe, radim i za film. Svakako... Ja mislim da obostrana korist, izvini. Pa da. Pa ne, ove fizičke pripreme su zapravo za fizičke pripreme za snimanje drugog dela filma Pored mene, odnosno za snimanje filma Pored nas. Tako da smo svi krenuli te fizičke pripreme, a srećna okolnost je što ta tela posle ostaje u nama. Tačno, radiš tako da imaš šta želiš. Tako je. Da, ali reci mi što se tiče zaista ovog marketičkog dijela, ono, znaš, mislim, zaista smo svjedoci tih ispraznih milion ljudi i glumaca koji samo možda su na osnovu svog fizičkog izgleda dobili uloge. Ti ne spadaš u to, zato imaš talenta, da se odmah ogradimo od toga, molim te, ali koliko svjesno manipulišeš sa tim? Zaista je isto i potrebno svijest o tome ko sam, pa šta da, sam, kako ne, izgledam. Moraš nekako znati kako izgledaš i s čim raspolažeš. Mislim, meni mi profesorka bila Mirjana Karanović, ona je nama to bila, sećam se, Don Juana je trebalo da radimo. Jedan kolega sa klase koji stvarno nije sad nešto previsok, da, sa da, plavom kosom i plavim, da, očima, da, da, to je ponudio neki predlog tog Don Juana gde on kao tako igra na to koliko on prelep. I mislim, ti prosto ne možeš da igraš na to ako toga nema. Znači, moraš da smisliš neki svoj način, kako ćeš i šta ćeš, hoćeš li da budeš dovitljiv, šta ćeš, ali prosto od toga što imaš moraš da iskoristiš ono na pravi način. Da. Tako da, ja ono, izgledam kako izgledam i onda gledam da to iskoristim na način koji odgovara, ono, koji odgovara tome prosto. Kako ste to onda... diplomatski rekao? Kao da si diplomatiju ti pa ostaviraš. Tako da sad zapravo radim na tom nekom fizičkom kako bi se to nekako upakovalo, da, u jedan paketić. Sjajno, ja mislim da će to lijep paketić biti nekako. Ajde, vidjet ćemo. Ja sam stopirala, ti si stao. Situacija je jasna. Dokle ideš? To, ajde, Bojane. Aj, voz. Ja sam Lola. Vodim te na kajic. Kabanja. Ovo ti je moja druga kuća. A ko ste vi? Mogu ti reći da ti ne bude šok. Kao tečkino. Najbolje je da mu ne govorimo da si mu sin. Ja ne znam kako će on to da prihvati. On je samo biološki otac. Ti misliš da ja ne znam da si bio kriminalac? Sam pljačkao sve živo. Vreme je da se
vraćaju dugo. I prefin je taj, gledam ptice. Vidite? Evo sam impresionirana. Ono što je mene nekako privuklo jeste tvoja izjava kao da se plašiš da ti gluma ne postane jedini život koji imaš. Ajde mi malo objasni šta si u stvari mislio pod tim. Onako zvuči dokumno, ali vjerujem da se svi možda možemo poistovjeti s tim. Pa ne, najviše se odnosi na to zapravo da počneš sebe da posmatraš samo kroz tu prizmu posla. Aha. Odnosno da vezuješ kao neki svoj identitet samo uz to šta radiš, način na koji radiš, način na koji to drugi ljudi posmatraju, način na koji si ti zadovoljan time i to. Da, prosto taj jedan segment izvučeš kao nešto za šta se držiš kao svoju osnovu. Grčevito si, pa, kao da. Samo glumac i to te definiše. Pa mislim se to zapravo svima dešava, verovatno. To kao Naida voditeljka ili Naida koja nešto sama kod kuće radi. I sad koliko Naida to... bez zanimanja. E, da. I sad koliko se to razlikuje zapravo i ukoliko ne postoji ova voditeljka, šta onda ostaje? Da. Pa znaš da smo nekoliko puta, kad smo bili u tim nekim egzotičnim putovanjima, možda i pričali kao šta sad da samo radim kao konobarca u nekom beach baru, da te niko ne zna. Kako bi ti to, da li bi mogao? Sada odvojiti to, Slaven došlo, zvjerka, glumac, da. Instagram, 1000 obožavateljki. Pa to je ono o čemu sam razmišljao, to kao šta da li bi mi to bilo prijatno ili to ne menja ništa. Mislim, u idealnom slučaju to ne menja ništa zapravo. Ukoliko si, ajmo sad u realnosti. Tako, ali da, u realnosti, da, verovatno mi svi koristimo neke te beneficije, neke unapred slike koje su već postavljene o nama, kao nešto za šta se kačimo i onda kao, to smo mi. Da. Znaš. Tako da, eto. Pa dobro, možda bi i mogao zamisliti se nekad u smislu nakon što postigneš sve što si ikad želio da se odmakneš od toga i odeš raditi nešto drugo sreće. Postaneš pjevač. Pa, dobro, meni to stalno pada na pamet. Ja sam stalno malo kao, aha, to, a šta bi još mogao? Možda bi mogao ovo, možda bi mogao ono, mada idem na tropsko ostrovo da živim tamo. Tako šta me briga za bilo šta drugo. Idem na Bali, idem tamo da pjevam, da sviram. Pa mi ne treba samo to kao sunca, malo i neki nasmejani ljudi. Ja sam za, ne znam to, za tebe. Pa vidim. Imaš namo... Po svojim prethodnim putovanjima jasno mi je. Da, izvini, ja sam našla svoj dream posao. A šta odiš kada ješ u rodni grad, šta se tamo dešao, kakva je situacija tamo? Ja, pa volim baš da odem. I sad bio sam za Božić. Dobro. I nekako prvi put, zapravo sada, valjda kako to, sve se nešto dešavalo, upisao sam taksu, otišao sam, pa to kako ide već sve, osvajaš neku slobodu, pa si ti sad jako zadovoljan time što ti možeš da radiš šta hoćeš. Da. Pa onda se možda malo i distanciraš od toga odakle si otišao, zato što to obično to sa tim nekim malim gradovima ideš da bi pobegao od nekih stvari koje te sad već počinju da te guše. A onda sad, posle određenog vremena, kako je sad sve selo negde na svoje, sad mi je baš veliko uživanje, ono, da sretem neke ljude koje nisam video jako dugo, neke ono, drugare od kako smo bili klinci. S kojima si krao dušeke. Pa to, s kojima... s kojima da sam se zezao po gradu. I da vidim moje, pošto sam ih retko viđam, da. A mi smo baš jako bliska porodica, bilo kakav problem, bilo šta postoji, znam da uvek mogu mojima da se obratim. To je ono što je sigurno. Znači, mi ćemo prvo da rešavamo problem, onda posle će da bude to zašto si ovo, zašto nisi ono. Znači, prvo se bavimo podrškom, a onda kasnije idu sve ove disciplinske mere. I da, moram pozdraviti Slavenovu mamu puno, zato što na Baliju nam je slala poruke podrške. Evo, pozdrav Slavenovoj mami. Da, mama je bila jako zabrinuta da li će vulkan da proradi, neće vulkan da proradi. Pa evo, preživjeli smo, ali tako? Ali pa jest. Bilo mi je super simpatično to na koji način, jednostavno ta toplina postoji, ono, znaš, kao muška djeca se odmah nekako to ograde, ne, ali da. Lijepo mi je što vi držite taj odnos i tu toplinu i podršku, što sam rekao. Pa to je isto, to je sve sad stvar odrastanja. Da. Ne znam, u jednom trenutku sam ja isto bio kao, ajde mama, kao beži, nemoj sad ti mene tu nešto. Da. A sad odem i ono, sednem na nju, veći sam duplo od nje, sednem na nju i budem, bola sata je ne puštam, kad je vidim. Mislim, pošto stvarno se retko viđamo i onda nekako sam presrećan kada smo zajedno, konačno svi. Sjajno. Šta najviše voliš u vezi glume? Šta ti prvo pade na pamet? Slobodu. Slobodu, da? Pa slobodu da kreiraš nešto što nije postojalo.
slobodu da osmisliš nešto što možda tu što piše i nije bilo tako, odnosno ti daš svoje viđenje toga. Dobro. Što je nekako do tad bilo mrtvo. Da interpretiraš ti na način na koji tebi paše, jel? I onaj trenutak kad se igrate na kraju, kada zapravo kad si na sceni da. I kad se onda dešava ono nešto između, kad vidiš da te taj neko gleda i da zna o čemu pričaš i onda ti on nešto uzvraća, a ti njemu daješ. To je zabačenje u stvari. Pa to isto je i muško-ženski odnos ili bilo koji drugi ljubavni odnos, flet neki, jel? Igra sa životom. Pa jeste, ali zapravo se svodi na to da prosto uhvatiš taj trenutak, da to bude nekako živo i tačno. A da ne bude nekako predstavljanje nečega. Nečega, da. A šta te najviše frustrira u vezi glume? Pa može biti ta neizvesnost, iako mi je nekada i simpatična. U vezi čega? Pa neizvesnost u vezi posla, u vezi toga šta je sledeće, da li ćeš biti dobar, mislim kako će to opet sada ide, da li je to za tebe, da li nije za tebe, da. Kako biraš to što ćeš sledeće da radiš, pošto prosto svaki put kada nešto počinjem iz početka, ja mislim kako ništa ne znam i potpuno sam nesiguran u to kako će to na kraju da ispane. Tako da, u isto vreme je to nekako zabavno, zato što stalno moraš da radiš, ali sa druge strane zna biti opterećujuće. Iscrpljujuće, pa, da. Hvala ti što si podelila sa mnom doručak. Izvoli, ti sad možeš da nastaviš. Hvala tebi. Dolazi češće u Beograd, nadam se ćeš češće da dolaziš od sada. Mm-hmm. A vi pratite Impuls na N1. Ja sada idem, a prijatno ti bilo. Jo, hvala ti, baš si mi puno ostavio. Mogao si malo više nam i ostaviš ovoga. Pa, mi glumci sve kažem. Sebi uzimate, je? Pa, mi glumci smo gladni. Jel da? Aha. Ajde, dobro. O tebi seksi. Vidimo se, ljubim te, ćao. Poštovani gledaoci, vi i dalje, znači, uživajte u Impulsu samo na N1 televiziji, zdravo se hranite i naravno pratite sve seksi glumce mlađe generacije poput Slavena Došle. Ćao! Posao nije težak.